What the fuck je ovo ste morali? Bili, vrate. I pozdrav ljudi, dobro došli u još jedan novi klip sa Remom. Kao što znate, YouTube Grind nikad nestaje, kao što nestajem ni ja. Danas radimo malo drugačiji klip na kanalu, a to je Make It Meme, i to radim upravo sa vama. Ukoliko niste znali, otvorio sam svoj Discord server, stavit ću u opis ovog videa ukoliko želite da se priključite, i upravo tamo smo okupili ljude da snimamo ovaj klip za YouTube. Ukoliko ne znate šta je Make It Meme, manje više da vam objasnim što je najkraće moguće, to je meme template koji dobijete i vi napišete nešto smešno i posle ljudi naravno ocenjuju i svi se smejete i prosto jednostavno. Nema baš veze sa kanterom, ali šta je tu je. Tako da ukoliko želite, banite na Discord, bit će još ovakvih klipova, malo drugačije, možda nekad i sa kanterom, nikad se ne zna. Tako dođite na Discord server i vidimo se tamo. Naravno, ukoliko ste novi, brzo bacite like i subscribe, meni puno pomaže da nastavim da izbacujem ove klipove, i ukoliko želite da gledate streamove, svaki dan streamujem dnevno od 6 do 7 sati na Trovu, tako da trovo.live, _rema, vidimo se i tamo. Neću, brate, ni ja previše da dužim, idem da uđem u Discord sobu, da vidim šta rade moji jahači. I onda ćemo da snimimo sve danas i da vidimo kako to izgleda. E pa, da se prebacimo mi lagano na Make It Meme. Kao što vidite, ovde dobijete template. Create private lobby, to ću ja da kliknem sad. I onda ćemo da pozovemo ostale ljude ovde da vidimo koliko su smešni od 1 do 10. Ja se iskreno nadam da i ja neću biti očajan, ali nikad se ne zna stvarno s ovim. Uplaši me, jebote. Ajde, brate, kod koga se čuje telefon što mu vibrira, ste vibrat, normalno ima. Ajmo. Good luck. Imam savršen. Inače, ako niste upućeni šta se dešavalo, Neca je inače mod kod mene na Trovu. Došao bio danas, nešto mi je napisao, zanosio, onda sam mu ja uzvratio, gde se on odjednom naljutio. A on meni kad piše, onda daš bude kao... Zato sam napisao Neca kad isprozio streamer po streamer, uzvrati nazad, vrate, i onda... Bio je baš razočaran. Sad smo ga zvali da snima klip, ali nije teo, tako da... Vidit ćemo, brate, vidit ćemo ovo su smeje. Ja se iskreno nadam da će biti smešni. Spreman sam da se smejem, iskreno. Spreman sam da se smejem. Brate, znaš koji fokus. Ko da klaču jedan na pet jedin. Stop, baš. Ajde da vidimo. Nemam inspiraciju. Opa, time is up. Što moj prvi, brate? Ema Laza, minus 25 L. A dobro, okej. Svi truju Lazu, brate, što mi gubi game, ali dobar je Laza, brate. Freddy je gore, iskreno, bolje si stavio Freddy-a. U sledeći minu. 1v5, 1v3, 1v1. Ej, za sahranu je dobro. Meni moja. Če, ali možda ja ne kapiram, brate, mim? Ja ne kapiram. Nije. Možda je neko IQ 300. Možda je bio 1 na 5 pa 1 na 3 kao... Nako. Ovo je rema 100%. Kada je napisao streamer, 100% je rema. Da. Nije napisao rema, nego streamer. Pa, brate, da ne bude očigledno. What the fuck?
What the fuck je ovo ste morali debili, vrate. Moram da blurujem ovo, moram da blurujem ovo, brate. Nisi napomenuo, treba da bude kulturno. Ma ne, ba dobro, ne mora samo da se stave zvezdice, brate, lik tam pisao. E, to je baš. Dobar. Nice. Te duše mim bolje, ali. Nice. Koliko dobra faca, brate, iskreno. Da ti kažem. Dobar. Što ćeš, brate, konstantno sam u poslednje vreme. I've been consistent. Brate, a kako smo 6 od 6 mimova kad smo mi 7 u sobi ovdje? I devil's door, ja nisam ni postavio meme, brate, ja sam otac. ja jedva čekam moj da dođe, brate. Bravo, brate. Svako je prvi? Kepo, a? Klasika. Pa Kepo uvijek prvi, brate, ovdje kad igramo ovo čudo. Od 5 game, 4 sam dobio, jebote. Meme points. I vidi još sam devil koji lagi sam, brate. Ja brat. Sam prvi bio da. 6-6-6. Neko je prvi me jebio. Brate, ja, svašta mi pada na pamet. Ne znam, brate, kad briješ mu, bude. Ne znam, aaa, prošao mi mim kroz glavo, imao sam tako dobru ideju, brate. Different mim. Ja neću stići. Možda sam loše stavio, brate, ovaj meme, jeb. Možda sam jednostavno samo loš u ovome, a? Možda, jednostavno nisam fan i lik. Ali se iskreno nadam da... Dobro, mislim, ne bi to mi rado pobedio, samo mi je bitno da je zanimljivo, brad. Ali zanimljivo. Ako ne bi prošli bio bolji. I on neki muz na glavi, ali mi ne prilazi neka dobra slika. Bunga, bunga. Dobar. Jel postavio mim sad? Ko je bio? Jesam. Ovo je Remus, što postoji. Al ga čita. Brate, imao sam milion ideja. Brate, znaš da sam ja krenuo mim sa ono kad brijaš muda, brate. Ali drugi je bio. Ali sam odlučio da ništa to je. Dobro. Ja sam isto krenuo ono kad brijaš mura. Isto mislimo i. Dobar. Ja imam dobrih mimova, brate, ovdje za template, iskreno. Šta ide posle 69? Iskreno. Bambe. Pa šta si napisao perenje usta? Professional Rema, nice. Da mi ćeš koje? Napravi iskicu na Glocku. A volim ja pištolje da jurim, iskreno. Znam. Volim ja kad čujem pištolje malo da se zatrčim. What the fuck je ovo? WTF. Barate, ovo downvotujem to the ground. Barate, ja mislim da... Ja bep, gdje to... Ko je ovo, brate? Ovo ili djelica, ili... Nisam. A nisi ti. Ovo je Veljko. Ja sam ono za profesorku.
kad treba igrao solo face, pa mu padnu ovakvi ljudi. Ovakvi ljudi su u level 4-5. Ne upadnu, da ne igrao solo face. Ma igrao sam juče, šokiris. A igrao si juče? Ma da. Vodimo 11-4, ma je za game, comebackujte i skupiš game. Da. 11-4 najgori rezultat, 100%. 12-3 isto. Ne, 12-3 je okej, brate. 12-3 je mnogo lepo, brate. Rao. 11-4 uzmu pištoljku, ovo malo, tu su, brate. Au, Kepo i dalje prvi. Dobro, dobro. Nije loš. Ko je tvoj bio? Aha, tebi je bio 11-4. Če, da, prc je, brate, stavio... Da, da. Kjab gf... Kjab gf... Brate, ja bolji mim nisam vidio. Iskreno, daj da ga download. Stavimo na neki Reddit. Da ga skinem. Stavi ga na 9gag. Da. Jao. Razmišljam se šta mogu da stavim. Ovo je dobar, brate, meme template, ali... Ne znam, prođe mi kroz glavu meme, prođe, brate. Ovo, brate, može da se stavi kad kaže... To je to. Kad je pozoveš da gledate... To. Ovo nije nešto smešano, ali ono, relatable? Kad se tako, brate, da. Kad je pozoveš... Nije baš idealna fotka, ali dobro je. Ma dobro, pa hej, ali kad je dobro, super je, brate. Ha, brate, ajde, nek ide život, brate, nek ide život. Ma neka ide život, ja... Nemam ni pojma kako ide dalje pesma. Kad ti komšija pošalje i cepe na... What the fuck, bre, braćo, bre! Ne piti me više. I cepe na det. Mora da downvote for the sake of YouTube. Rema. Stop. Još kad ima kuća, brate, još bolje. Sve family friend. Pa da. Next meme. Bravo, meme buddy, evo ti. Ovo je Kepa. Ne. Brate, tu Kepa nema šta da radiš. Moje tek dolazi. Dobar. Mislim da će biti najbolji. Kako se nasmeo i si Jović, brate. Ali bolje je digl, brate. Manje metoda. Ajde. Meci. Ajde da vidimo. Ma ne znaš ti jako komanda, šta možeš da mi kuši ti ima? Dobar. Ja, brate. Dobri stari dan iz streamovanja Majora i prolupaš posle 10 sati. Iskreno. Kada? Kada su podnos na likušom sa Insta. Ovi su Jović, a? Da. Znači, brate, koji downvote? Koji downvote je ovo? Znači, uopšte nije to taj mim. Uopšte nije taj mim. 1-0 Srbija. Opa, idemo! Vučić je bolji. Brate, ko... Ovo trolo je, brate. Je ovo Veljko opet, a? Veljko, brate, pobeđuje, brate. Veljko je, trolo je 100%, brate.
Vučić je bolji, brat. Ne bi nisam ovo ja. Srbija vodi, a? Ja sam drugi. Ja sam drugi ima, prvi sam ovo ja pojio. Klasika Rema, drugi ja prvi. Ja sam drugi, ja. Najs. Nice. Ovo je bio moj mimbe. A ne bi neće, igram sam. Prt. I zašao si iz minus ovaj mim što si stavio, vrat? Da. Udario si 10-2, Mladenović. A, ovo je ne pitaj me ništa. Dedice stavio Vučića bolje, vrta. Fuck. Game over. Idemo ovo, bravo Kepoze, svaki put si. Iskreno mi se Iloviću za ovaj posljednji mim, nisi zaslužio ni top 7 da budeš. E pa braćo, to je to što se tiče ovog klipa, nadam se da ste uživali, nije bio možda nešto previše specijalno, ali bila je sprnjica opet sa vama je, čisto eto i da vas malo uključim s obzirom da me pratite svih ovih godina, tako da se nadam da ste uživali u klipu. To je to što se mene tiče, vi kao što znate, nastavite gledate da moje, nastavite da igrate deathmatch i samo nastavite da fragujete. We'll be right back.